U kartonima, sam mene poslušaju. Imaš. Op. Da će se 25 minuta držati ruke gore. Ode u kuput. Svega ume, slika. Od toga malo dam rokenđu. Ja neću moći svako 45 minuta. Ja vam neću. Može u poljet kad sjediš. Da, snimam, bola, najmo brže. Evo. Da je neki karton. Kaj, karton? Da je lak bi dao kas. Mogu. Treba narediti ono temu na forumu, sudnik. Sve ima zdi. To ništa. Ti ne možeš zoomirat me snimaj. Ne? Kako? Men neće. Dobio po... To je patro. Nemojte usta ja. Ustavljaš vrlo.